samo. Ma zašto tako pište samo? Ma možda ni vi niste za drugi dar, pa ste vi i male samo za. Ali on mi pište samo. Ma zašto tako pište samo? Ma možda ni vi niste za drugi dar, pa ste vi i male samo za. Brati, evo ovde sam sebi stvaram problem. Ma ko je rekao da će mene da izbode? A gde je pištolj, hekler ili bombe? Da vas skinem sve u stilu garderobe. Iza tvoga pojasa nalazi se tetka, moja blendirana glava jača je od metka. 3 jeca i vaša sreća, izvučete se glavom bez obzira na početak. A tvoja mala što sad mene traži, pitaš gdje je svakog dana i na koga vlaži. Pa pancir je nešto tipa četnici na straži, reže tamo svako ko radi nam o glavi. Ali on mi pište samo. Ma zašto tako pište samo? Ma možda ni vi niste za drugi dar, pa ste vi i male samo za. Ali on mi pište samo. Ma zašto tako pište samo? Ma možda ni vi niste za drugi dar, pa ste vi i male samo za. Rolaju kurve na mukama i uspeh, pošteno zarađeno da možeš da im pljuneš, da možeš da im gurneš. Sve što misliš uzmeš, a štekovi po kući eura pune, sve su rupe. Radi se konstantno